Ne zna Radonjić da dobije neizvesne založnice, to nikako, mislim, kako onda dobije neizvesne založnice? Šta je uradio ovaj čovek večeras i kako je oklopio ovu ekipu da i kada loše ide i kada zaista ne može ništa da se pogodi u, ne znam, prvoj četvrtini i uopšte u prvom poluvremenu, on uspe da konsoliduje ove igrače, da ih vrati psihički pre svega u utakmicu i natera ih da igraju maksimalno agresivnu odbranu, iako realno nisu mogli da iznesu nakon prošle teške nedelje. 71-67 Zvezda dobija Makabi u Menora Mir Tačim Areni, i to u Izraelu pred strašnim navijačima. Jedan vrhunski rezultat i jedna jako, jako, jako bitna pobjeda za Crvenu Zvezdu, da bi se ostavio onaj utisak pobjeda, znači da bi se nastavio taj neki niz, i što je naravno bitno za mentalitet ekipe, da on nikako ne opadne. Posle pobjede Fenera, naravno, to je izuzetno bitno, a pogotovo što je utakmica protiv Fenerbahča bila jako teška i iscrpljujuća, pa je ova pobjeda naravno dobila i dodatno na značaju. Crvena Zvezda je večeras odigrala prvu četvrtinu izuzetno loše, jako sam bio nezadovoljan igrom i nekako sam imao utisak kao da su ušli sa mišljenjem da će se predati, ali naravno znam malo bolje o Zvezdu od toga i znam da oni nikad neće odustajati i predavati se tek tako. U drugoj četvrtini su se malo konsolidovali, ali zato nakon poluvremena, ja ne znam šta im je Radonjić rekao u slačionici, ali ono što je rekao zaista odradio je i rekao na pravi način i rekao je sigurno pravu reč. Tako da, Zvezda je savladala jednog jako teškog protivnika, Makabi je bio zaista zagrižen da dobije Zvezdu, naravno posle onakvog poraza od 20 plus razlike u Beogradu, jedan ovakav velikan mora da pruži bolju partiju i zaista pružio je bolju partiju, ali naravno Zvezda nije dozvolila da bude poražena prvi put ove sezone od Makabija. Što se tiče pojedinačne analize, Nate Walters, 20 minuta, 4 poena, 3 skoka, 2 asistencije, danas je morao više da igra i podelio je bukvalno minutažu sa Jovićem, što je svakako razumljivo s obzirom da je Jović brzo napravio tri lične greške, ali ono što može se kaže za Waltersa, to da je igra sa njim bila poprilično pristojna, znači ne dobra kao recimo sa Stefanom, ali kažem pristojna, što je naravno dobro za jednog backup playmakera. Meni se on sve manje i manje nekako sviđa, s obzirom da igra dosta nonšalantno. Ja ne volim nonšalantne igrače, volim nekog ko je takav kao Stefan Jović, znači onako čvrst, odlučan u svakom potezu. Nate je nekako neodlučan i to je meni nekako sve više zapada za oko. Ali dobro, dok se dobija, znači da je i on odradio dobar posao. U odbrani je bio dobar, zaista, i to mora ga pohvalim, da iz svake utakmice, u svaku narednu utakmicu, sve bolje i bolje. Dion Thompson, 14 minuta, 10 poena, 100% šut iz igre, 2 od 4 slobodna bacanja, 1 skok, 1 asistencija, 1 ukradena, bez ikakve greške što se tiče izgubljenih lopti i sličnog, i indeks korisnosti 11. Dion Thompson radi lavovski posao za Crvenu Zvezdu. Kada je on u igri, Zvezda igra fantastično u napadu, brzo, kreativno i zaista ne ide se stalno da se spušta lopta na centar, već se stalno igra u pik igri. Kad on dobio loptu, zna gde da je prosledi, danas je prosledio Laziću u izuzetno teškoj poziciji i još težem trenutku i bitnijem trenutku, tako da pokazuje svoju klasu, pokazuje svoju košarkašku inteligenciju i dokazuje sve ono što sam pričao i tvrdio za njega, da je izuzetan košarkaš koji će Zvezdi biti od velike, velike pomoći. Danas je služio kao neko ko će se bio u reketu i zaista tukao se fantastično. Nemanja Dangubić, 14, skoro 15 minuta, 3 poena, 1 od 2 za 3 iz one jedne izuzetno teške pozicije, preko ruke, iz kornera. 2 skoka, nažalost 2 izgubljene lopte, nije dobar bio danas statistički, ali u odbrani poprilično pristojan, napravio je brzo 2 faula, uspeo je koliko toliko da nametne taj neki sudijski kriterijum, koliko god je mogao, zaista videlo se da njemu nije veče, jednostavno trudio se maksimalno i taj trud treba nekako se ispoštuje, zato što pokušavao je da ispuni sve što mu je Radonjić govorio da treba da radi. Mitrović, Luka Mitrović, 14,5 minuta, 7 poena, 2 od 3 za 2, 1 od 1 za 3, 4 skoka, 1 asistencija, indeks korisnosti 12, vratio se Luka,
na velika vrata. Pogodio je onu trojku na početku utakmice, otvorio meč. Igrao je fantastičnu odbranu i dok je on bio na terenu, zaista ekipa Zvezde je igrala dobru i agilnu odbranu. Lepo je čuvao Rada, čak je puštao pametno na neke šuteve jer Rad očigledno zna bolje da pogodi preko ruke nego kada nema nikog ispred sebe. Luka ga je puštao danas, dakle, da bude sam na šutu. Ovaj je sve mašio i zaista sve pohvale danas za Lukinu igru. Pre svega defanzivno, a onda ofanzivno je odigrao inteligentno, odnosno pametno. Branko Lazić, 26 minuta, 8 poena, 3 skoka, od toga onaj jedan u završnici meča, šut za 3, 2 od 3. I Branko Lazić pokazuje da ima najpouzdaniji šut iz kornera u celoj Zvezdi, jer kada god njemu ode lopta, kada god je bitno, kada god se lomi rezultat, Branko Lazić ima apsolutno veliku muškost da postigne takav šut i stvarno svaka mu čast na svoj toj hrabrosti. Tako da, naravno, to je samo ofanzivni zadatak bio, a u defanzivi zatvorio je Gaudluka, kako ja mislim da niko u Evropi ne može da ga zatvori, da u odbrani odigra onako savršeno, da Gaudluk bukvalno ne može da primi loptu ili da izađe iz blokova koje su postavljeni za njega, znači od njegovih igrača, on ne može da se oslobodi svojih igrača da izađe iz blokova, što ja mislim da samo Branko Lazić u Evropi može da natera jednog takvog playmakera, odnosno više beka, neko koga je sam Kobe Bryant nazvao mini Mamba. Zaista svaka čast za Lazićevu igru večeras, ona je bila savršena. Ognjen Dobrić je ušao i odradio onaj jedan zadatak, to je bio faul i nema što tu se priča. Marko Simonović, nešto slabija partija, ali nije ni previše fusirao. Ono što je bilo bitno, izlačio je faulove tamo negde u drugoj ili trećoj deonici, neću sad da lažem. Uglavnom, 6 poena, 1 skok. I ono što mi je bilo zanimljivo za Simona, inače ne toliko dobra partija, zaista u odbrani ne najbolji, u napadu, kažem, nije bio previše aktivan, samo eto par nekih dobrih poteza i naravno bitne one dve trojke, ali generalno gledajući ceo meč nije to bilo, znači može on dosta bolje, ali bilo mi zanimljivo u zadnjim situacijama na meču, kada se bacala lopta od igrača do igrača samo da se ne bi napravio faul, kada je došla lopta do njega na nekih 5 sekundi, hteo je bukvalno, gledao je koš koliko ga privlači da šutne za 3 poena iako je bio sam i onda je, ne znam šta je, ono, njemu nešto u glavi javilo da jednostavno ne treba to radi, ali to samo pokazuje koliko je njemu fokus na trojici, a opet koliko zna da razmišlja i da se zaustavi kada treba. Naravno, i sve to pokazuje i taj prodor koji mu je sve bolji i bolji. Charles Jenkins nije statistički danas briljirao, 4 poena, 2 od 7 za 2, 0 od 5 za 3, baš lošo šutu danas. Pri tome jedan skok, jedna asistencija, jedna ukradena, ali ono što je Đenka danas radio, to je bila igra u odbrani i zatvorio je Vimsa fantastično. Zaista ne znam, evo razmišljam bukvalno koju bolju reč da nađem od te reči. Stvarno svaka čast za ovakvu odbranu, znači Vims nije mogao uopšte da se pomeri, nije video nikoga od njegove agresivne odbrane. U nekoliko situacija je toliko agresivno odigrao da je Vims u završnicama napada morao jednostavno da dodaje igraču do sebe. Marko Gudurić, 10 minuta, 3 poena, jedna asistencija, jedna jako, jako, jako bitna trojka za Zvezdu, nakon čega je usledila trojka Marka Simonovića i opet je na neki način sa Simonom naravno bio X faktor za Zvezdinu pobedu. Jedan lavovski posao je odradio. Zašto lavovski? Jer je zaista imao hrabrosti i srca da šutne onako u trojku, jer ono ne može svako da šutne, zaista nema svako srca da šutne onako u trojku i sigurnosti i naravno znanja da je pogodi. Ono retko ko može, a Marko Gudurić je zaista jedan od tih. Stefan Jović, pa statistički nije MVP, ali budimo realni, on je večeras bio MVP utakmice. 14 poena za 19 minuta u igri, 4 od 7 za 2, 2 od 4 za 3, 3 skoka, 7 asistencija, 3 faula, ona što su bila brza, ali srećom, eto, na kraju je ostao jako smiren što se tiče tih faulova i nije grešio u završnici meča. Samo jedna izgubljena lopta, indeks korisnosti 15.
I Jović, kao što rekoh ono više puta, loše je počeo meč, pravio je one neke faulove, može se reći nepotrebne, ali posle kad se konsolidovao, naravno i tada ga nije išlo jer nikako nije mogao da uhvati taj neki kontinuitet, ali kasnije kad se konsolidovao, zaista maestralno je odigrao, pogotovo onaj pretposlednji napad Crvene zvezde kada je išao u pik igru sa Kuzmićem. Takođe, svi su večeras pogađali bitne trojke, a šta je značila bitna trojka u večerašnjem meču? Bukvalno, pošto se rezultat stalno lomio, bitne trojke su uvek bile, znači, zato što pogodi Makabi trojku, Zvezda vrati. I to je ono što su večeras fantastično radili, vraćali te trojke. Jović je danas pogodio dve, on uglavnom pogađa iz otvorenih pozicija, ali ono što je dosta bitnije, razigravao igrače i išao je na prodor, gde je četiri puta vrlo, vrlo lagano položio. Ognjen Kuzmić, 21,5 minut na parketu, 8 poena, nažalost lošiji šut iz igre, 2 od 6, 4 od 6 slobodna bacanja, 9 skokova, 2 asistencije i 2 ukradene lopte. Po indeksu korisnosti on je danas MVP i zaista odradio je jedan jako bitan posao za Zvezdu, to su bili skokovi, pogotovo u napadu, jer imao 5 skokova u napadu i 4 u odbrani. Dakle, hvatao je te skokove u napadu i otvarao Zvezdi šansu za drugi napad i za one poene iz druge šanse. Što je naravno Zvezdi bilo bitno i protiv Fenera i bilo je bitno naravno sada protiv Makabija. Naredni Milko Bjelica, 4,5 minute, 4 poena, jedna trojka iz jednog pokušaja, zatim jedan od dva slobodna bacanja, jedan skok, jedna ukradena lopta, ali ono što se videlo Bjelici danas da mu ne odgovara atletski protivnik, to je bio Aleksandar koji zaista jeste brz i može da isprati Bjelicu i nije neko ko nema neki nivo inteligencije da ga spreči u onim prodorima, tako da nije mogao jednostavno Bjelica protiv njega da igra i onda je naravno morao da uđe Dion Thompson da se bije sa njim ispod koša i to je zaista odradio dobro. Lošiji Bjeličin meč i od njega se očekuje da igra bolje protiv nekih malo stamenijih centara ili onako sporijih igrača. Takav je Bjelica, njemu ne odgovaraju ovakvi protivnici i to treba potpuno razumeti. To je to što se tiče pojedinačne analize. Još jednom reći ću, savršen posao Zvezde večeras, sve posle prve četvrtine. Prva četvrtina je bila nešto lošija, ali naravno to treba i zaboraviti. Naredni meč Zvezde igra 26. januara od 7 sati, odnosno ne, oprostite, 24. januara od 9:30 protiv Laboral kuće, odnosno kako se to zove sad Saski Baskonija, i to u gostima, a onda 2 dana kasnije sa Panathinaikosom od 7 sati kod kuće. Jedan jako težak period, sad treba da se gleda da se dobije jedna od ove dve utakmice, znači ne treba da se ide na obe pobede, jer jednostavno Zvezda nema kadar, igrački kadar da iznese takve fizičke napore. Ja mislim da će biti dosta pametnije dobiti možda Baskoniju, ali već ću praviti analizu. Evo, neću sad ništa pričam, pravit ću analizu kasnije. Ja bi dobio Baskoniju, e sad objasnit ću u analizi sve zašto. Naredni meč Makabi igra, samo moment, protiv Galatasaraja u gostima. I to bi otprilike bilo to što sam teo da kažem za večeras. Pratite nas i dalje, pišite u komentarima vaše mišljenja za večerašnji meč, impresije i sve ostalo. Pa čujemo se do narednog klipa. Pozdrav!